Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Kuvamo kao nekad. 2389. je godina, a mi se nalazimo u restoranu Akademije Novo Milosevo. Novo Miloševo, Dado. Kakvo Milosevo. Nismo u Arilju kod tebe, tvoji. Izvinjavam se. I pričamo sa doktorom, profesorom Kišprdilovom Svetislavom, pričamo o feferoni. O ljutom kod nas u ishrani, u samoj ishrani koliko mi volimo ljuto, je li tako? Tačno, jer kaže ko ljuto vole, 2 puta se sladi. Dakle, 2 put slađe kad je ljuće jelo, je li tako? Ne, nego prvi put se zasladiš kada jedeš ljuto, a drugi put kad moraš da, kroz ono da ispustiš ujutru pre posla. Profesore, feferoni, otkud oni kod nas? Najpre bih želeo, kad već pričamo o toj maloj paprici jarko crvene boje kao papagaj, najpre bih želeo da izrecitujem jednu pesmu. Da. Zaista je čudno, ja sam tu pesmu pronašao na jednom pergamentu. Stvarno, gde? Da, u 12. veku. Sad ću vam reći kako ide pesma. Sad kuka pola Afrike zbog banatske paprike. Znate li one ljute, fine ali žute, začas se tu stvorila i debela gorila. To je dečija pesma. Nemoj ni podaštavati, pa to su ljudi davno radi. Agronomi tvrde da je sa sadnjom ove vrste paprike najbolje početi u maju. Da li je to istina? Tačno, Karađoz je prvi dono u nas. Šta je radio gore? maju. Žir nosio u maju da proda u Budapest. Klali svinji. Žira, stavljaj, nosi, kaže, u Budimpeštu. Mađari dobro plaćaju. Dočekali ko najrođenije. Ali Mađari vole ljuto. Stavili im da je dedu. Naši seli, znaš kakvi su naši? Odmah se razvalili, počeli da tarupaju, ne gledaju. A Mađari viču, pišta ljuto, dobro, pišta paprika. Smiju se ovako. A naši ništa, samo tarupaju. Nisu ni shvatili do Beograda. Kod Beograda proradi kao sticin iz paprike. Odari u mozak žile. Prividim se, Karađoz prvi, do Topole nije stao, trči, beži, ovi za njim jure, šta je bilo, kaže, eno, Turčin ide s crnim detetom. Tek kad su se okrenuli kod duba, kaže ovaj na mestu gdje je bio hotel Radmilovac, kaže on, eno ga. I stvarno, 4 Turčina, iznad njih na ramenima im stoji crno dete, liže glavu šećera. Nije mogao da izdrži više Karađoz. Kaže Karađoz, kraši! Oganju džabanu, poče ustanak, kad odjedno dođe šalenci. Ne, ja ne mogu. Rado, pa što ode, tako je bilo, dečko. Ej, Srbi, sve